I dok je bila sa mnom, ja bi je ubio da me lagala. Pa ona ništa nije meni tela da priča, znaš. A? Pa ništa ona nije tela meni da priča. Kako ništa nije tela da priča? Pa ja go pitam za njenu prošlost, znaš. Pa neće pametna, inteligentna devojka, pa, bre. Pa to? Kad ti kažem, pa ona, ja nju ništa nisam ni pitao za njenu prošlost. Međutim, ja sam se s njom u početku prve večeri kad sam ispratio, kad bila pijana. Aha. Iz muzičku caca, kaže, idi u vati, kaže, ajšu, kaže, u vati napiva se. Međutim, ja znam sada, ja s njom postavio sam se kao drugar, ali na ostojanju, ne kao drugar, nego kao neki poznanik, prijatelj koji želi čisto onako da razume ličnost, da pomognem kao prijatelj. I ona meni kaže nešto malo iz njene prošlosti, ja nisam mislio ni da je muvam ja, uopšte. Da. I spratim ja ve lepo do kuće, tamo čisto drugarski pešaka, znaš. I niste, ja sad znam što mi napopili. Ja i kažem na kraju, kažem, znaš šta, kažem ti, ovo bi bez obzira, a sad bi po pravilu kao neki muškarac im te isprati trebalo da te pita da ovo ono, da ti krneš žvao, da te ovo, da kažem, pa ja nisam takav, kažem, ja ne želim kod osobe koju ne poznajem da ja to uradim ili bez veze da lupam gluposti, nego ga čisto možemo kao i počnemo da pričamo neki dugi razgovor tako o životu, razumeš? Da. Ja uzem banciju kao mali, kažem, kako da ne mrzdi, znaš, pa koja bi sutra prekstva kad moja će se izađe ili će se u kukafi, će si popričamo čisto onako drugarski, pa se ispravim kao ne drugarski nego prijateljski. Da, bliže, ti go ideš bliže. I ništa, razumeš, pa kažem bi prijateljski. Ja sam se njoj strašno dopao, mislim, u pričanju, razumeš? Da, ti si go palio za grešku. A da sam interesantan na pričanju, da sam interesantan, prosto ona može samo da razgovara, ja nisam pričao gluposti. A ja ko neke seljanke isto kao be, ti znaš koje gluposti pričam, čale. Ja. Ko neke seljanke. Li, paljevine, kajem, u ovce imam, čekaj. Pa, lažem, znaš. A kod ovu nisi ništa? Ali ovo sam vidio, neko nje samo, kod većine devojaka. Čekaj, kod ovu nisi prišao ništa? Ništa, mislim, provalim te jebaj ga, ponos je balan vek, bre, brate. Čekaj, no, Nevina. A? Nevina? Pa ja znam koji bi jebaj. Da li ne, ja uspem i sutra dan jebi ga uvatim. I njoj me čudno sam, kaže, kako, kaže, jevo te, bol, kako iskrena devojka nam je. Ona na samom početku kaže, meni je čudno kako si ti mene sad uspodem uhvatiš. Ja kažem, dobro je se kaje zbog toga. Da. A bolje na samom početku, ako se kaje da rašitite odmah, nego ona kaže, ne kajem se ni malo, nego mi je čudno kako to. Kaže, a ti nije da mi se ne sviđaš, kaže, ne sviđaš mi se toliko. Kao što ja imam neke frajere koje mi se sviđa i kod kojih mogu da uspem, kaže. Ali ja ne želim da uspem, ja nisam želao da imam momko još 6-7 meseci, 8, još godinu dana uopšte, nego eto, kaže, ovo onoga, kaže, dosta si prijatan, ovo onoga, simpatičan si mi, malo, kaže, ali tako. A posle, brate, kad prošlo neko vreme, mesto, dana, dva, lele u oči, ne gleda, kaže, šta me gledaš, mamu, ti rebe, ja, kaže, i posle zajebancije, znaš, ali, stvarno mi je bi pričala za tebe, da te se sviđaš mnogo. Pa dobro. I uspeo bi ti me, dobio bi. Ne bi na meni dala. Ej, ne bi ti dala. Koliko na godinu ima? Pa tebi bi pre dala nego meni budala. Pa bi ti se guvatio, ja nisam. A? Pa ti je guvatio, ja go ne volim. Pa ti nisi teo. Ma teo sam ja, bre, nego sam bio moćan. Pa jedi ga ona, nema, e, ako su sad ono nešto tvoje provale, onda jebem li. Čekaj. Ako su tvoje provale, ono, to što pričam, nisi teo. Ne, da sam teo. A? Pa ona, njena majka je zasla bila, znaš. Aha. Ja sam došao s kola dole, pred u trafiku. Da. I ona izađe, znaš, i da mi kaže da ne može izaći. I? Čekaj, piše, ajde. Pa tata upalila. A? Upalila te, nije tela da izađe s toga. E vidiš, da nisam, ja sam tela da i ništa, ona... Ali znaš li zašto sam si lupao gluposti preko telefona? Čuli ste se pre toga, dare, dva put i onda se kao obukla, kaže, izašla bez veze nešto, izašla, ušte izašla da ti kaže da ne može. Je tako? Pa tako je nešto bilo. Izašla u nešto bez veze, izašla, nije se ni obukla, pa puče navukla na nule, ne znam ja. Bosa izašla. Šta? Bosa izašla. E sad, pali smatru. Dobro. I izađe njena. Izađe ona, znaš, i kaže, ne mogu ja, nisam tu brat nešto, laže ovo, ono. Aha. Slušaš li me? Aha. I izađe kod Kevo, ono, a video se tu na banderu, mi smo pod banderu bili. Aha. I videla se na videla i mene i kola videla i nju videla. I? I progovorila go, ajde ulazi ovo ono, kaže njoj, ajde šta stojiš tu. I meni je bi ga bilo neprijatno, znaš, ja sam progledao sam. I onaci,
rekao će se čujemo u ovom noći, se čujemo i... I onda je posle u bolnicu bila. A? Išla u bolnicu ona, ne znaš. Zašto mi? Pa mi mala zapalenje materice ili tamo nika. U bolnicu je tu kod mene. Gradska li koja li. Aha. I ona me zvala iz bolnice. Aha. I kaže, ja sam na tom i tom odalenju, hoćeš dođi da te vidim. A meni tu blizu ni 5 minuta, mi ne, ne treba, znaš. Aha. I ja odem do nju, znaš, ona izađe tu, u park se desno malo na bilu bolnicu. Ne znaš li za bolnicu? Znam da, znam. Pitaj go. Šta vi? I ništa, ja tu s nju i ona tu ostala u bolnicu duže vreme neko, ne znam koliko. Ti? Ja ovaj da uvati neko drugo ovde, ovo ono, pa planirao sam nešto bio. Pa nisi ni zvao i toliko. Pa ona me zvao, znaš. Ti? I, pa ja sam te, ona nešto, nešto se mislala posle, znaš. A nisam ja, nisam ja radeo konju uopšte. Znaš šta, nisi ti radeo. Ali ne, ja sam teo, a? Znaš šta, ona je bila potpaljena za tebe. A znaš kad žensko izgubi volju za nešto, kad, kad ju se oće nešto, znaš, bude upaljena mnogo, pa posle izgubi volju, ti si se zajebavao. Nisam be. Ti si se ponašao kao ono ranije pričao s tih gluposti, da si lepo s njom razgovarao, razumeš? Pa šta ću ja pričam s njom lepo? Prvo, ona je takav tip ženske kod, kod koja ja ne znam... Nije kad... takav tip, ti imaš ono otvorena ženska, sve će ti kaže ako, ako si me ti otvoren prema ja, ako prirodno pričaš, razumeš? Da. Otvorena, ti si mogao da uspeš budala, babe, da si to čisto da se ponaša bi prirodno da kažeš šta želiš s njom. Da bez ovo, ti je rekla ona na samom početku da je ima dok, nije. Pa to se vidi. A? Pa crna ko mrak. De bre, crna bebelija od mene, jebate bro. Kako beli? Pa nego samo što ima crnu kosu, crne obrve, inače beli od mene. Ponada se farba u plavu boju, da se farba na izgledala bolje. Jes, bolje, ja baš crnke volim, tako je, od uvijek crnke volim. Ne znam ja li više. Ali meni posle bilo krivo, nije mi bilo pravo, znaš. A? Pa nije mi pravo bilo što nisam, nisam uradao. Pa ja sam iskao be ti da si nju uvatio be da si, da si uvatio be prvo večer, kao novi si još žalko, nisam. Pa ne mogu, pa gledaj. Šeptare, vi ste